Ja sam sada ostala sa oba roditelja u bolnici. Preplašena da, ali i hrabro verujem u sreću i dobru energiju, napisala je Mina Aleksić. Mina Aleksić, ćerka basiste Riblje čorbe Miše Aleksić, oglasila se na Facebooku gde napisala da se njen otac, koji je obolao od COVID-19, nalazi na respiratoru. U emotivnom statusu napisala da veruje u sreću i dobru energiju. Moj Miše je obolao od COVID-a i na respiratoru je već treći dan. Svaki sat njegova borba za život kao i moja mamina za njega. Miše bi volao da svi naši dragi ljudi znaju koji je lavi borac. Volao bi da svi ljudi koji ga vole i poštuju kao majstora roka ovih dana budu nas i uz njega i veruju da ćemo pobediti glupavi COVID. Svi smo mislili da je sprdnja i do pre dve nedelje sam sedela sa porodicom na ručku i smeli smo se kako ne volimo da nosimo maske i razglabali gde ćemo provoditi ručak. Napisala Mine nastavila, ja sam sada ostala sa oba roditelja u bolnici, preplašena da, ali i hrabro verujem u sreću i dobru energiju. Molim vas zbog Miše da šaljemo najjaču energiju u univerzum i da nam što pre bude na sceni sa gitarom, napisala Mina Aleksić pored zajedničke fotografije sa ocem.